dozvoljen je uvoz polovnih automobila iz Kine i Amerike, gde su oni jeftiniji za 25%. Da li se isplati kupiti neki od njih? Hoće li pasti automatski cene evropskih polovnjaka? O svemu tome pričamo sa Petrom Veličkovićem sa sajta Polovni automobili. Petre, dobro jutro i hvala vam što govorite za Jutro na Prvoj. Dobro jutro, hvala na pozivu. I eto, odmah da vas pitamo, kada možemo da očekujemo polovne automobile iz Kine i Amerike i kod nas u zemlji? U ovom trenutku čini se da se to neće desiti još nekoliko meseci. Zašto? Pa vlada jeste usvojila predlog izmena zakona o bezbednosti saobraćaja koji stvara preduslove da se uvoze polovnjaci sa tržišta van Evropske unije, odnosno Amerike. Međutim, prvo zakon mora da prođe skupštinsku proceduru, odnosno da se njemu izjasne poslanici, a i kad se to bude desilo, postoji sledeći korak koji precizno, dakle, to je usvajanje jednog podzakonskog akta, zove se pravilnik o ispitivanju vozila, koji treba precizno da definiše, dakle, ovu oblast. Taj pravilnik treba da usvoji Agencija za bezbednost saobraćaja. Prema nekim informacijama koje ja imam, očekuje se da to bude u toku do kraja ove godine. Taj pravilnik jeste u izradi, ali to nije zvanična informacija, verujem da će se nadležni iz agencije na vreme oglasiti, ali to su neki preduslovi da bi mogao da bude dozvoljen uvoz polovnih automobila sa tih tržišta. E sada, pročitao sam negde da vozila koja budu uvezena iz Amerike ili iz Kine, da će morati da budu, reći ću narodski, prepravljeni, odnosno da će morati neke tehničke stvari na njima da se preprave da bi ispunili standarde Evrope, Evropske unije, naravno i naše zemlje. Pretpostavljam da je to jedna od stvari koje će morati da usvoji Agencija za bezbednost saobraćaja, tačnije da izradi u tom pravilniku. Tako je u pravosti, jer po važećoj regulativi mi bi mogli da uvezemo automobil iz Amerike samo ukoliko je fabrički proizveden tako da odgovara standardima koji se primenjuju u Srbiji, a koji su identični standardima u Evropskoj uniji. Kada mi izmenimo regulativu, mi ćemo dozvoliti uvoz tih polovnjaka, ali ako se na njima urade prepravke na onim delovima vozila koji se razlikuju u odnosu na vozila koje se voze na našim i na evropskim putevima. Na šta to mislim? To su recimo stvari koje su različite u odnosu na naše vozile. Jedna od njih je snop svetala, odnosno način osvetljenja puta. U Americi ga zovu simetričnim, na teritoriji Evropske unije asimetričan. Postoji razlika u brzinometrima. Dakle, znamo da se u Americi brzina prikazuje kroz milje, kod nas kroz kilometre na čas. Snopovi, odnosno žmigavci, su na američkim modelima crvene boje, kod nas su narandžaste, tako da su to neke razlike koje bi morale da se, uslovno rečeno, premoste, odnosno da se urade prepravke na tim delovima, da bi ta vozila mogla da budu homologovana, prođu, dobiju uverenje u ispitivanju, a samim tim da budu registrovana i da se voze na našim putevima. E sada, kažite nam koliko je sve to komplikovano za uraditi i naravno koliko bi to koštalo ako mi uvezemo. Posle ću vas pitati otprilike da li su skuplje vozila ako bismo vozili iz Amerike i Kine. To ćemo se dotaći, ali sad evo ove prepravke, da li se to na kraju ikome isplati, da tako kažem? Jasno. Vidite, nemam tačnu cifru, ali s obzirom da tržište još nije zaživelo, ali to ne bi trebalo da budu preterano komplikovane prepravke sa današnjim razvojem tehnologije i svega. Znači, ne verujem da će preterano puno koštati promena žmigavaca ili snopa svetala. Postoje određeni modeli, to su mi rekli neki stručnjaci u Americi, na kojima bi morao da se promeni kočioni sistem i to bi koštalo nešto više. Takođe, jedna od stvari koje će se gledati, koju sam malo pre izostavio, jeste način benenja izduvnih gasova. Standardi su isto drugačiji u Americi i drugačiji kod nas. Ali, sve tre prepravke nisu toliko komplikovane. U ostalom, to pokazuju primjeri iz Evropske unije, gde je njihovom regulativom već godinama unazad dozvoljeno da se polovnjaci iz Sjedinjenih Američkih Država uvoze i da se na njima rade te prepravke. Znači, to je sistem koji u Evropi funkcioniše bez ikakvih problema. Tako da verujem da u tom smislu neće biti problema ni kod nas. Biće pitanje koliko će koštati uverenje o ispitivanju, koje je jednostavno neophodan dokument prilikom uvoza polovnjaka, jer će to morati da rade inženjeri sa licencom, ali to je nešto što ćemo znati kada se tržište bude formiralo i kada ova promena bude zaživela. E sada, i kada ta promena bude zaživela, isto se pitamo koliko će nas koštati taj uvoz iz Amerike i Kine. I u redu, možda ne moramo precizne cifre da znamo, ali otprilike nekako logično se nameće da će biti opet skuplji nego da uvozimo iz zemalja Evropske unije, kao što je to uglavnom bio slučaj do sada. A tako je, to je pitanje koje potpuno u pravu prirodno se nameće. Sigurno je to red veličina nekoliko hiljada evra da se automobil uveze. Verujem, znate da
stavite automobil na avion da ga transportujete do Beograda, to sigurno košta nekoliko hiljada evra. Postoji alternativni način i to je recimo da se automobil transportuje brodom, ali opet dolazimo tu do druge stvari. Taj brod treba da pristane u neku luku, dakle treća zemlja, trgovci, odnosno uvoznik mora da ispuni sve te dažbine prema tim trećim zemljama pre nego što ga uvede u Srbiju. Šta to govori? Meni se čini da neće biti baš jednostavno uvesti neki polovnjak koji košta recimo kod nas par hiljada evra. Ne vidim računicu kod uvoznika koji bi mi oni mogli da plate sve te troškove, da sačekaju toliki protok vremena da taj automobil stigne i da na njemu zarade. Dakle, realnije je očekivati da ćemo mi uvoziti neke polovnjake sa američkog tržišta koji su, da tako kažem, novijih generacija, jer sve je poskupilo, znate, cene novih vozila i u svetu i u Evropi skočile su jako, cene transporta u odnosu na period recimo pre godinu, godinu i po dana, tako da bez obzira na trenutnu razliku ceni polovnjaka, vi ste sami rekli na početku da ona iznosi negde oko 25%, treba vidjeti koliko će to biti isplativo. Zato ja i verujem da ove odredbe će spore promene doneti na naše tržište, da će oni kojima je to profesija, koji su profesionalni uvoznici, pažljivo ispitivati tržište, gledati najoptimalnije načine za transport i uvoz tih automobila. E sada, da li će, ako zaživi, sve se sprovede i počne se sa uvozom automobila iz Amerike i Kine, da li će to dovesti možda do pada cena polovnih automobila uopšte u Evropi, a isto tako i u našoj zemlji? Da li će to išta poremetiti tržište i možda ga smiriti, hajde tako da se izrazim, imajući u vidu da je cena automobila u proteklih nekoliko godina samo išla u vis, gore išla? Jest, upravo ste. Sigurno će biti potrebno da prođe neki protok vremena. U Evropi, kažem, se već uvoze ti automobili i prepravke se rade. Kod nas, mislim da će taj proces teći sporo. Znači da nećemo imati automatski veliki priliv polovnih automobila iz Amerike, baš iz razloga koje sam malo pre naveo. Tako da u tom smislu ne treba očekivati promene na tržištu direktno vezane za uvoz polovnjaka iz Amerike, makar u prvim mesecima. Šta će se kasnije dešavati, vidjet ćemo kako tržište bude reagovalo, što se kaže. Te stvari moramo da sačekamo da vidimo. Mi ćemo i dalje dominantno u narednom periodu zavisiti od kretanja tržišta u Evropi. Dakle, ako se nastavi ovaj dobar trend da skače prodaja novih vozila u Evropskoj uniji, a da istovremeno na nekim velikim tržištima imamo prve naznake, recimo jedan oglasnik je u Nemačkoj objavio da padaju cene polovnjaka, pad je mali, 1%, ali se dešava 3 meseca za redom. Ukoliko bi se ti trendovi produžili sa velikih evropskih tržišta, ja mislim da je realnije da onda mi, naša manja tržišta kao što je srpsko, osetimo neke benefite u smislu prvo smirivanja cena, a nadamo se svi u nekom narednom periodu i pada. Tako da cenim da je u ovom momentu realnije i dalje da zavisimo od tržišta Evrope, a ovo je svakako nešto što će se razvijati i što će dati neke opcije, ali kažem, mora prođe određeno vreme. I samo za kraj da vas pitam, da li je moguće da mi ne zavisimo od cena u Evropi? Da li je moguće da se prosto tržište kod nas nekako zatvori i da se kod nas cene, kad kažem zatvori, naravno ne da se zatvori iz uvoz, nego pričamo uopšte o cenama automobila. Razumete, da li je moguće da naši građani, autokuće koje prodaju vozila, da prosto oni same smire cenu ili se to neće desiti dok se ne desi nešto u Evropi? Pa znate kako, procene su da se godišnje uveze nekih 150.000 polovnih automobila, znači svake godine uđe 150.000 polovnjaka, znači to je dominantno tržište odakle mi uvozimo. Ne trguje se samo automobilima koji su već registrovani kod nas. Kako se kreću cene tih automobila na velikim tržištima iz kojih uvozimo, Italija, Nemačka, Francuska, Češka, te cene se dalje formiraju i kod nas. Neminovno je da budemo povezani jer mi veliki broj vozila uvozimo od njih. Postoji jedna stvar koja može da donese određene promene, a to je najava da se zabrani uvoz tih starih polovnjaka i da se popne ta starosna granica. E, onda ćemo videti kako će prodisati tržište u smislu automobila koji se već voze kod nas godinama, da li će tu doći do neke korekcije cena. Ali u ovom trenutku mi zavisimo prosto od kretanja i prodaje novih i polovnih automobila sa tržišta Evropske unije. Hvala vam mnogo, Petre, što ste se uključili u naš program i razgovarali na ovu temu.